Idemo danas, testiramo još jednu igru od 9 centi, stop 10. Sad u ovoj igri je rečeno da trebamo samo znat zbrajat do 10 ili jednostavno samo klikat X i trebali bi dobiti platinu veoma brzo. Ja naravno sam klikćem X da se ne sramotim sa svojim matematičkim znanjima. Ide nam za sad. Stay sharp. Samo X klikam, ništa drugo ne radim. Jesmo mi blizu već. Smarter, faster. E, ne znam ni koliko ima trofeja, ni šta nam fali, pogledat ću. The Human Calculator. Ne znam koliko treba točno odgovor puta. I, evo ga. Dost napeta i zanimljiva igra je ovo bilo. Etko hoće ekstremno laku platinu ispod minute. Stop 10.